Išli smo u dve posete job shadowinga u Sloveniju i Hrvatsku. Išli smo na kurs outdoor i ekologija u Engleskoj. U okviru kursa outdoor i ekologija imali smo priliku da idemo u šumske škole sa tradicijom dugom skoro 100 godina i da vidimo njihove škole i vrtiće u velikim urbanim sredinama, što im nije smetalo da u dvorištu naprave parkove, naprave igrališta za decu, učionice, bašte koje mogu deca da obrađuju i da u stvari ceo program svoj može da se odvija i na otvorenom. Ono što je nama, što je ishod i što je za nas najznačajnije bilo jeste da smo potvrdili da su ovi programi koji se dešavaju izvan učionica veoma kvalitetni nasuprot programima uobičajenim gde se obrazovanje odvija u učionicama i stiče reproduktivno znanje. I razvojni plan naše ustanove jeste da promovišemo ovakve načine rada i naravno implementirali smo ih u našu praksu. Imamo jedan akreditovan seminar vezano za outdoor obrazovanje i pokrenuli smo strateško partnerstvo i očekujemo za dve godine da napravimo priručnik za vaspitače, roditelje, decu, učitelje sa osnovnom idejom o tome koliko je korisno i koliko je za dobrobit naše dece da program izađu iz učionice u lokalnu zajednicu i prirodu.